I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome šta je to alfa, a šta beta verzija nekog programa. Testiranje je veoma važna faza u razvoju neke aplikacije ili web sajta. Ciklus testiranja neke aplikacije ili web sajta možemo grubo da podelimo na dva dela. Prvi deo bi bio alfa testiranje, a drugi deo je beta testiranje. Alfa verzija neke aplikacije ili web sajta je softversko izdanje koje je namenjeno prvenstveno za testiranje unutar kompanije. Komercijalne aplikacije gotovo nikada ne izbacuju javno alfa verzije programa za testiranje. Dakle, testiranje se obavlja unutar kompanije. Ali imamo open source aplikacije koje kada naprave svoje alfa verzije, one kreću da ih izbacuju javno. Kada testiramo alfa verziju programa, u toj verziji se pronalaze bagovi koji ranije nisu bili uočeni i razmatraju se određene promene nekih funkcionalnosti. Mogu da se dodaju neke funkcionalnosti koje ranije nisu postojale, a neke koje su bile postojeće da se izbace ili zamene nekim drugim. Što se tiče beta verzije softvera, ona se izbacuje kada su otklonjene sve poznate greške i kada su dodate sve funkcionalnosti iz alfa verzije, ali program i dalje nije mnogo testiran da bismo mogli sad da izbacimo njegovu zvaničnu verziju. Zato se beta verzija izbacuje i dostupna je svim korisnicima da bi oni testirali i da bi dali povratnu informaciju. Obično se u ovoj verziji otklanjaju neki dodatni bagovi koji ranije u alfa verziji čak nisu mogli da budu pronađeni i ispituje se također prvenstveno da li je aplikacija stabilna ili se možda zaglupljuje s vremena na vreme, ispituje se i da li dolazi do gubitka podataka. Također se popravljaju i performanse same aplikacije kao što su brzina, pouzdanost i slično. Posle alfa i beta verzije konačno dolazi vreme da se izbaci zvanično izdanje, odnosno zvanična verzija aplikacije. To je dakle uglavnom ukratko bila neka mala priča o alfa i beta verzijama neke aplikacije. To je to u ovom videu. Hvala na pažnji, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se uskoro sa novim sličnim sadržajem. Pozdrav i sve najbolje!